U petak 27. jula odred izviđača Mlava sa svojim članovima, pa i onim najmlađim, krenuo je na 10. smotru izviđača Srbije, koja se održava u Beogradu na Adi Ciganliji. Odred izviđača Mlava ove godine šalje najbrojniju grupu izviđača iz cele Srbije. Na smotri koja je ove godine jubilarna, to je 10. smotra Saveza izviđača Srbije, učestvovat će 42 izviđača i planinki iz Petrovca na Mlavi. Dakle, od najmlađeg uzrasta, od prvog razreda do nekih 30 godina, imamo dakle različite kategorije. Oni će biti na Adi Ciganliji od danas 27. jula do 5. augusta. Jedna grupa srednjoškolaca je već otišla da pripremi prostor i postavi šatore za ostali deo ekipe. Tako da, eto, nadamo se da će nas poslužiti lepo vreme u narednom periodu i da će moći da iskoriste sve čari izviđaštva i da iskuse sve ono što je najbolje na smotri. Na smotri će biti izviđači iz cijele Srbije i izviđači iz cijelog sveta. Znamo da nam dolaze gosti iz Južne Koreje, Britanije, Grčke, iz okolnih zemalja, Hrvatske, Bosne, Makedonije, tako da, eto, nadamo se da će deca sklopiti divna prijateljstva, naučiti nešto novo i steći iskustva za ceo život. A koje su aktivnosti predviđene što se smotre tiče? Šta se sve radi na tim smotrima? Pa oni imaju različite aktivnosti, imaju međunarodne aktivnosti, mirovne aktivnosti, aktivnosti na vodi, aktivnosti o kojoj govore o toleranciji, o pomaganju u zajednici tamo koje će se nalaziti. Dakle, različite aktivnosti negde slične onome što kao program koji sprovodimo ovdje, samo što su to mnogo raznovrsnije, učestvuju znači deca iz različitih zemalja, pa samim tim to izgleda bogatije i mnogo bolje. Hvala Sanja, e sada popričamo i sa najmlađim izviđačima. Kako se ti zoveš, Dušo? Mila. Da li znaš gde ideš, Mila? U Beograd. I šta ćete raditi u Beogradu? Pa ja mislim da ćemo da se kupamo na Adi. I ništa više? Pa radit ćemo neke igraonice i igrat ćemo se. Mila, koliko si ti dugo izviđačima? Valjda 2 godine. I sviđa ti se? Mhm. Dobro. Kupat ćete se i naravno ako bude lepo vreme. Da. Ti zoveš se kako? Milica. Milice, koliko si ti dugo izviđačima? Ne znam baš tačno, ali mislim da... Jel ti je ovo prva smotra na koju ideš sada? Druga. Pa ti si već dugo izviđačima. Šta ćete raditi tamo na smotri? Nešto, neke zanimljive. Zanimljive aktivnosti? Da. A šta ti najviše voliš da radiš u izviđačima? Da se kupamo i igramo. Dobro, hvala ti. Imamo jednog momka ovde. Kako se ti zoveš? Konstantin. Konstantine, jesi ti dugo izviđačima? Pa ne baš mnogo, ali uglavnom. Šta najviše voliš? Koje aktivnosti najviše voliš? Igranje i ništa više. Igranje i ništa više. Pa imate sigurno još neke aktivnosti. Šta rade izviđači kad odu na taborovanje, recimo u Ždrelo? Učimo i igramo se. Dobro, hvala ti Konstantine i Mina, je li tako? Da. Mina, koliko si ti već dugo izviđačima? Pa 5 godina, ali 4, zato što sam tad učlanjena zvanično. Da li se raduješ odlasku na smotru? Da, ovo je moj prvi put i jedva čekam. Pročitala sam čak i u planu da idemo u Narodni muzej, tako da će da bude veoma zabavno, nadam se. Da li znaš koje ćete aktivnosti imati tamo na smotru? Pa plivat ćemo, vozit ćemo kanue verovatno. Ići ćemo, kao što sam već rekla, u Narodni muzej i još dosta stvari. 10. smotra izviđača Srbije biće najveća po broju učesnika, ali i po broju aktivnosti i radionica koje će se održavati u toku njene 10-dnevne realizacije. Učešće na smotri uzeće izviđači iz Velike Britanije, Grčke, Francuske, Španije, Poljske i mnogih drugih zemalja.